Ne tako. Znači, prosto ovo kad govorimo kao neće biti, nisu bitne stranke. Pa bitne su stranke. Vi ste došli kao kandidat. Jeste vi član demokratske stranke? Ja nisam član ni jedne stranke. Došli ste na predlog demokratske stranke? Ja sam došao na predlog tadašnje vlade koja je bila raznorodna, nije bila samo demokratska, to je valjda DOS ili ne sećam se zaista. I ja sam zaista potpuno vanstranačka ličnost. A čekajte, sretite, neko je morao po nekoj osnovi da vas seti, šta ste vi bili pre toga? Znači, neko je... I podršku Zorana Đinđića sam imao, a posle Zorana Đinđića sam imao dosta problema i sve što sam uradio u biblioteci bilo je vrlo teško. I nisam nailazio baš na razumevanje da bih postigao to što sam postigao. E, pa jedna stvar koja mi je kriva u svemu ovome je da, nažalost, odlazim, a da se ne vide zbog ovog skandala rezultati toga rada u tih 10 godina koji su od jedne potpuno zapuštene i marginalizovane institucije našom reformom i radom postavili tu kuću da bude vodeća nacionalna ustanova. Ja kada sam smenjen, za vašu informaciju, nije smenjen samo direktor nacionalne biblioteke. Smenjen je član upravnog odbora konferencije Evropske nacionalnih biblioteka. Ja sam prvi član upravnog odbora koji se bira na izborima u 25 godina te institucije koji nije iz neke zemlje Evropske unije. Smenjen je dalje član etičke komisije Europeane. Europeana je najveći, najambiciozniji panevropski kulturni projekat ovoga trenutka. Dalje, smenjen je predsjednik komisije Svetske digitalne biblioteke. A ćete kažete ja da ste vi sve to bili? Tako je. Ja, i sve je to sada smenjeno. Još nešto. Ja A što sam, vi niste mislili o tom? Ja sam također čovjek koji je postavio Beograd na mapu UNESCO. Ja sam bio kao član UNESCO-ve komisije taj koji je predložio Miroslavljevo jevanđelje i arhiv Nikole Tesle da uđu na spisak spomenika kulture od univerzalnog značaja. Ja sam bio taj koji je odneo kandidature u Pariz. I na kraju se izborili svi zajedno sa kolegama iz Narodnog muzeja i muzeja Nikole Tesle da se to ostvari. To je sve smenjeno. Ali... Smenjen je čovjek koji je, to jest taj upravnik, to jest ja, koji je za 10 godina napravio bibliotečki sistem kakav nijedan drugi sektor u kulturi nema. Uzajamna katalogizacija sa centralnom elektronskom bazom preko 2,5 miliona bibliografskih zapisa koji funkcionišu kao jedna virtualna biblioteka. Digitalne kolekcije od preko 1 milion digitalnih dokumenata u preko 100 najrazličitijih zbirki. Zatim, servis koji opslužuje 35.000 naslova međunarodnih stranih časopisa vrhunskih koji dnevno posećuje preko 10.000 naših istraživača koji kada odu negde u inostranstvo na Sorbonu ili Heidelberg ili Yale i tako dalje, dođu kažu ovo nema što ima kod nas u Narodnoj biblioteci. Ali pogledajte, evo izvinite, ali ovdje sad moram da spekinem, ali ovo sve što govorite, to sad, evo sad ću joj pitam tebe, Nenade, znači vi kažete to, smenio vas je ministar policije. Kažete da ste došli, postupku, da ste došli to na predlog vlade Zorana Đinđića, na predlog Zorana Đinđića. Ali u toj vladi je taj ministar policije to jedan. A gde su te demokrate? Koliko ja vidim, stvar je bila jednoglasna. Nema ni jednog demokrate koji je to. I kako je moguće, ovo je sad Nenade pitanje za tebe, kako je moguće da sad dolazimo u tu situaciju da nam Sreten 7 minuta priča o tome čime je on zadužio Srbiju i vladu Srbije, a da nema nikog ko je to mogao da kaže. Ministar pa čak kulture. I ovi potpisnici. Ministar kulture.
Pa, koliko sam ja vidio ministra kulture, ono što smo mi videli u javnosti, ministar kulture je napisao pismo u kome upozorava Cvetana da bi mogao se seti pristojnosti. I da njegovo nije da priča o spoljnoj politici, uređivačkoj politici medija, nego da malo... Ali jedini bio protiv skidanja glave istog dana. Istog dana. Buko, lepo si to precizirao. On je jedini bio protiv toga istog dana. Tražio da se odloži. Nije on ništa... Možda je računao da će u nekom periodu možda uspeti da... Gde su zaštitnici? On je državni službenik kojeg je država smenila. Država mora da zna sve te njegove zasluge. Ako je briga. Ili je briga samo za sobstvenu bezbednost. Čekaj, izvini, vi upravo zato i kritikujete državu zato što je odavno jasno državu ni za šta nije briga. A ako ste već to, ako već nekom sinu da kaže Ugričiću potpiši ovo, zašto se niko sad kad je smenjen nije setio? Evo, dva dana je prošlo, mi nismo pročitali ni jedan tekst gde se neko setio da kaže šta je sve Sreten uradio za nas, što je daleko bitnije od toga da li je potpisao nekakav proglas Foruma pisaca za koje, evo, koliko čujemo i ne postoji, formalno. Nema adresu, nema telefon, nema predsjednika, nema ono to ništa. Znači, niko se nije našao da nam ovo saopšte što nam je Sreten rekao. Šta to znači? Dakle, ajde da se vratimo na tu temu morala. Možemo pričamo o tome da li je bilo moralno da je bilo ko potpisao tu stvar, ali ajmo da imamo da li je sad isto tako nemoralno da nema ko da podrži tog čoveka. To je Srbija, to je etika i moral Srbije, da svi živimo u buđavoj sobi i sad više se svi osjećamo na buđ. I niko se toga ne seti, nego čovjek mora sam to da kaže.